Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi gledate još jednu emisiju u Pravom u centru. Večeras ćemo razgovarati i onome o čemu smo razgovarali prošli put, a to je konstituisanje, da kažemo, nove skupštine u Advokatskoj komori Beograda, a razgovarat ćemo i o novim rešenjima u pravnom sistemu Republike Srbije i njihovom uticaju na fizička i pravna lica i na njihovo funkcionisanje u ukupnom pravnom sistemu. Da vidimo za početak naš uvodni of na temu večerašnje emisije, a onda i da vam predstavim mog večerašnjeg gosta. U dosadašnjoj sudskoj praksi uočeni su izuzetno veliki problemi vezani upravo za radnju dostavljanja koji su usporavali rad suda. Zakonodavac je novim zakonom o parničnom postupku, a sa ciljem ubrzanja postupka ponudio izvesna poboljšanja i pojednostavljenja dostave tamo gde je to bilo moguće. Pismena se dostavljaju neposredno u sudu, preko pošte, elektronskim putem, preko lica registrovanih za obavljanje poslova dostavljena, lica zaposlenog u sudu, drugih državnih organa, a novina je da se pismena mogu dostavljati i preko lica sa javnim ovlašćenjima, odnosno beležnika. Lice koje vrši dostavljanje dužno je da na zahtev lica kome se dostavljanje vrši dokaže svojstvo lica ovlašćenog za dostavljanje. Lica koje dostavljač zatekne na mestu na kome treba da se izvrši dostavljanje dužna su da na njegov zahtev pruže podatke o svom identitetu. Sada je nadležni organ policije dužan da na zahtev suda pomogne prilikom obavljanja poslova dostavljanja. Ranije je pomoć policije zavisila isključivo od njihove dobre volje, jer nije bila zakonski definisana te kao takva ni obavezna. Dostavljanje može da se vrši i elektronskim putem u skladu sa posebnim propisima. Dostavljanje elektronskim putem smatra se izvršenim pod uslovom da je takvim načinom dostavljanja moguće da se obezbedi povratni podatak da je lice primilo pismeno. Potvrda o prijemu pismena dostavljenog elektronskim putem predstavlja odštampani elektronski zapis o danu i času kada je uređaj za elektronski prenos podataka zabeležio da je pismeno poslato primaocu, naziv pošiljaoca i primaoca i naziv pismena. Počinje još jedna emisija Pravom u centar. Danas pričamo na temu novih rešenja u pravnom sistemu Republike Srbije. Dobrodošli. A ko će večeras biti zadužen za razgovor na obe teme i ko će odgovarati na sva vaše pitanja, vidjet ćemo u uvodnoj biografiji koja upravo sledi. Osnivač kancelarije advokat Ivan Simić rođen je u Beogradu 1978. godine. Nakon diplomiranja na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, karijeru je započeo u opštinskoj upravi Palilula, nastavio u Vladi Republike Srbije, a zatim u gradskoj upravi grada Beograda. Advokat je od 2011. godine. Sertifikat Pravosudne akademije o posjedovanju posebnih znanja iz oblasti prava deteta i krivično-pravne zaštite maloletnih lica stiče 2011. godine. Član je Advokatske komore Srbije i Advokatske komore Beograda. Advokat Simić uspešno sarađuje sa advokatskim kancelarijama sa teritorije Srbije, Crne Gore i Bosne. Govori engleski jezik. Ivane, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče i bolje vas našao. Prošli put smo razgovarali o novim organima u advokatskoj kancelariji, advokatskoj komori Beograda. I tada smo puno toga rekli šta se sve dešavalo u proteklom periodu, ali smo nekako završili u pozitivnom duhu da je sve ovo što je prethodilo konstituisanju novih organa na kraju završeno kako treba. Ostali ste nam dužni, samo epilog. Pričali smo o tome da su ljudi, određene vaše kolege, bile još uvek u Advokatskoj komori Beograda. Kako se to sve na kraju završilo? Pa konačno je danas izvršena primopredaja dužnosti, pošto ne bih rekao vlasti. Advokatska komora ne poznaje termin vlast. Poznaje termin časnik i danas je konačno izvršena primopredaja dužnosti u Advokatskoj komori Beograda, gde je novo uspostavljeni predsjednik preuzeo dužnost od starog predsjednika, odnosno novo imenovani upravni odbor je preuzeo dužnost od starog upravnog odbora, obzirom da smo svi negde skoncentrisani i fokusirani na termin ko je predsjednik, međutim moramo da znamo da je predsjednik samo prvi među jednakima, da je upravni odbor taj koji vodi, da tako kažem, politiku Advokatske komore Beograda, odnosno taj koji će u narednom periodu zastupati interese svih beogradskih advokata
kako u javnosti, tako pred nadležnim imaocima javnih ovlašćenja, tako i u pogledu delegata koji su izabrani od strane advokata Beograda u Skupštini Advokatske komore Srbije. Situacija je konačno normalna, usposobljen je i osposobljen rad Advokatske komore Beograda i ja se nadam da će naše kolege koji su izabrane u upravni odbor moći da se posvete konačno svojim pravim poslovima i zaduženjima, obzirom da se nagomilalo toliko problema i u samom pravnom sistemu, a da je advokatura na neki način bila inertna u odnosu na njih, te mislim da slede pravi izazovi i da će novi upravni odbor imati puno posla i da će morati da uloži svoj maksimum da bi se izborio sa izazovima koji nadolaze. Ali u tom smislu sam sigurno i da ima podršku svojih mnogobrojnih kolega, s obzirom da smo prošli put pričali o tome koliko je Skupština bila posećena, koliko se vaših kolega, da kažem, odvažilo da glasa i da konačno stavi tačku na sve ove prethodne događaje, tako da mislim da će u tom smislu biti rad olakšan kada vas je više. Pa mislim, i prošli put smo govorili da je najpozitivnija stvar koja se desila u proteklih meseci pa i godina upravo to što se advokatska javnost probudila, što se zainteresovala za svoju budućnost. Prosto, advokati su bili bukvalno fokusirani samo na sebe i na svoje klijente, na svoje stranke, na svoje svakodnevne poslove. Međutim, imajući u vidu koliko je propisa doneto, a da mi nismo ni faktički znali da se ti propisi donose, da su u pripremi, nismo pratili. Samo smo se probudili jedno jutro i dočekao nas je zakon o javnim beležnicima, pa zakon o javnim izvršiteljima, pa evo ih u pripremi zakon o uslugama, zakon o besplatnoj pravnoj pomoći. Advokatura je počela da se budi i advokatura mora da bude ono što je njeno osnovni prerogativ, odnosno njena osnovna delatnost, a to je zaštita građana, zaštita prava i interesa građana. Bilo da se radi o fizičkim, bilo da se radi o pravnim licima. Znači, advokatura je ta koja mora da se bavi isključivo zaštitom pravnih interesa i zaštitom prava samih građana. I u tom smislu mislim da će upravo ovaj novoustanovljeni upravni odbor imati pune ruke posla da se izbori sa zakonskim rešenjima koja ne samo da nisu najsjajnija, nego su ponekada i vrlo, vrlo, da tako kažemo, loša. Odnosno da se već sada mogu nazreti obrisi koji ne vode u dobrom i željenom pravcu, ne ulazeći u to da li je intencija zakonodavca bila dobra ili loša, ali prosto neka zakonska rešenja jesu takva da se već sada može videti da ona neće dati očekivani rezultat, odnosno da nisu u interesu samih građana. Svako zakonsko rešenje mora da bude u interesu građana. Ne može se... Koliko je sada, izvinjam se, nisam imala nameru da vas prekinem, koliko je sada, uslovno rečeno, kasno ako su neka rešenja kao takva već doneta i imaju intencu da proizvedu negativne efekte? Da li će se onda rad advokatske komore svoditi na to da eventualno predloži izmene i dopune takvih zakonskih rešenja ili da traži neka, da se tako izrazim, bypass rešenja u skladu sa zakonskim propisima koje su već na snazi? Ja se nadam da će budući čelnici, odnosno časnici, rukovodstvo i Advokatske komore Beograda i Advokatske komore Srbije prestati da trguju interesima advokature i interesima građana u cilju realizacije nekih svojih sitnosobstveničkih interesima. Prosto, posljednji je moment da se advokatura kao profesija odupre intencijama koje nisu u duhu našeg pravnog poretka. Kakav će biti epilog, kakav će biti rezultat, odnosno kakva će biti aktivnost, to ćemo videti. I koliko vremena će biti potrebno za sve, to je teško predvideti. Prosto, konstituisanje Advokatske komore Srbije je neminovno, znači to je proces koji mora da se završi i ja se nadam da ćemo u narednih nedelju do dve mi već konstituisati Skupštinu, da ćemo izabrati rukovodstvo Advokatske komore Srbije. Nakon toga sledi nam izbor naših predstavnika u Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca. Mi smo u tim telima bili nekako mnogo tihi, odnosno naši predstavnici se tamo nisu videli i kada su bili imenovani, a u zadnjih par godina oni uopšte tamo nisu prisutni, upravo zbog ovih sukoba permanentnih koji su trajali proteklih par godina. Ono što je jako važno jeste da se prate, da advokatura imenuje najbolje od sebe, da delegira u sva radna tela, u sve radne grupe,
da prosto bude prisutna. Da bude aktivni učesnik u svim tim procesima. Apsolutno. Jer mi imamo sad situaciju da pojedini advokati, iako znamo da su advokati, učestvuju u nekim radnim grupama, ja ne znam na koji način, kojih je i pod kojim uslovima imenovao. Pa tamo istupaju kao nekakvi predstavnici nekih nevladinih organizacija, a njihovo osnovno zanimanje jeste advokatski posao. Oni su prepodne advokati, a popodne su zaštitnici, ne znam, raznoraznih prava. Pa ne znam, tamo imamo neke nevladine organizacije koje se bave podizanjem svesti o zaštiti učesnika saobraćaja na drumu i učestvuju u donošenju zakona koji će imati po meni fatalne posledice po pravni sistem Republike Srbije koji se kose sa osnovnim aksiomima pravne nauke i pri čemu se pravnička javnost dovodi do jedne vrste banalnosti, znači da li je starije pravo na život ili pravo na imovinu. To je jedna vrsta takvog pojednostavljenja i banalizovanja da prosto ne priliči ni pravničkoj, a ni advokatskoj javnosti. Ali ono što jeste suština, to je da advokatura mora pristupiti na jedan drugačiji način. Na drugačiji način. Ne može više biti trgovine između predstavnika advokatske komore, bilo Beograda, bilo Srbije, bilo koje druge područne komore, interesima građana, pa samim tim posredno i advokature, u smislu donošenja pojedinih zakona. Prosto mora postojati jedan dosledan stav u pogledu zaštite pravnog poretka. Odnosno, šta je to što advokatska delatnost i profesija podrazumeva kao minimum zaštite pravnih interesa kako fizičkih i pravnih lica, tako i interesa same advokature kao profesije. Jasno. Evo imamo i prvog gledaoca na vezi. Dobroveče. Halo? Nemamo više gledaoca na vezi. Malo smo možda mi odužili, nisam htela da vam prekinem misao. Hvala. Ali da, u svakom slučaju ono čemu u narednom periodu svakako možemo da se nadamo, to je mnogo aktivnije učešće advokata kao ozbiljne vrste poluge, ali ne u onom negativnom kontekstu izvršne vlasti i normativnog segmenta ove države, nego u onom konstruktivnom, stručnom i u krajnjoj liniji vrlo dobronamernom odnosu prema tome, prema svemu onome što se donosi u tom delu, a ima uticaja na nas kao građane. Apsolutno. Apsolutno. Svoje lično ime i ime svojih kolega mogu da ne samo da obećam, nego da kažem da ćemo isto onoliko koliko smo se zalagali za odbranu prava na izbor beogradskih advokata, ali mi smo se proteklih 3-4 nedelje bavili isključivo odbranom prava na izbor. To svoje pravo smo odbranili, svoje predstavnike smo izabrali. U prošloj emisiji smo govorili o tome da li oni jesu ili nisu naši favoriti i kandidati. To je nešto sasvim drugo, ali moramo da poštujemo nečiji izbor i to je nešto što prosto se ne dovodi u pitanje. To moramo da poštujemo. A u ime svojih kolega, a mislim da mogu reći i u ime nekih ljudi i u samom upravnom odboru, obzirom da sam ih i upoznao i da ih poznajem, verujem, ne mogu da garantujem i ne mogu da tvrdim, ali verujem da će i oni dati svoj maksimum, obzirom da je sam sastav ovog upravnog odbora vrlo korektan u smislu biografije ljudi koji tamo sede. To su ljudi sa određenom specifičnom težinom koji nisu od juče ušli u društveno-advokatski život, da ga tako nazovem, koji nisu od juče u javnom životu i koji imaju određeno iskustvo, imaju određenu specifičnu težinu koja im može dati jednu vrstu osnove i oslonca da se iznesu sa problemima koji dolaze. A ono što ste rekli, apsolutno aktivna uloga advokature u pogledu svakog propisa koji će biti ne samo donet, nego koji će ući u javnu raspravu. Ono što govorim i ponavljam, pošto me vrlo često optužuju da ja ponavljam neke stvari kao da sam progutao čip, ali prosto sve stvari u životu su proste. Sve stvari u životu su proste. Ja ću da ponovim po stoti put da je jedino advokatura vlasna da pruži besplatnu pravnu pomoć. I jedina adekvatna pravna pomoć jeste od advokature. Samo advokat može da vam pruži pravnu pomoć. Bilo da se radi o besplatnoj, bilo da se radi o platnoj. Ako već govorimo o besplatnoj pravnoj pomoći, zašto je građanima potreban posrednik? U jednom momentu ste pomenuli da postoji intenca da se donese zakon o besplatnoj pravnoj pomoći. Jeste upoznati? Jeste, on je u proceduri pa je povučen i tako dalje. To je samo jedan deo problema. Međutim, ono za što se ja... A koji posrednik kao takav je predviđen? Nekakve nevladine organizacije, pravne klinike i tako dalje.
Prosto, mislim, to su stvari. Ja vrlo sam uzdržan kada čujem reč nevladine organizacije, pravne klinike i ostale stvari. Kao što često govorim, negde sam škola tradicionalnih pravnih shvatanja i smatram da pre svega država i njeni organi moraju da imaju monopol u pogledu kako preventivne, tako i represivne zaštite građana. Prosto mislim da olako izmeštanje javnih ovlašćenja u ruke bilo koga drugog imaoca javnih ovlašćenja za mene je poprilično rizično i nisam siguran da je dalo dobre rezultate. Primjeri toga su nam konkretno beležnici i izvršitelji. I beležnici i izvršitelji. Šta su građani dobili sa izvršiteljima? Okej. Okay. Znači, u neku ruku se možda povećala efikasnost. Možda. Dobili su sudovi zbog toga što imaju paničan strah od tog prevelikog broja predmeta, što ne mogu da se iznesu sa tolikim brojem predmeta, odnosno što ne mogu da uspostave dobru organizaciju pravosuđa. Ja sam, ponovo ponavljam, pisao jedan stručni rad na temu kako se svojevremeno predsjednik jednog odelenja osnovnog suda kao najnižeg ranga odnosio u odnosu na problem koji je tada nastao, to je bila neka 2013-14. Godina, u pogledu naplate troškova advokata i veštaka. Bilo da se radilo o naplati troškova krivičnog postupka koji su proizišli zbog toga što je neki okrivljeni oslobođen od optužbe ili je, ne znam, krivični postupak obustavljen, bilo da se radilo o naplati troškova branilaca po službenoj dužnosti. Pa smo onda imali situaciju da je osnovni sud, kao sud najnižeg ranga, zauzeo stav i rekao, mi ćemo da se upuštamo u tumačenje izvršne isprave. I to je ono što je opasno. Znači, kada mi krenemo da menjamo aksiome, a svaka nauka ima svoje aksiome i dirati u aksiome je opasno. I tada u tom momentu, su sudovi počeli da odbacuju, da odbijaju predloge za izvršenja, bez obzira kako je glasila izvršna isprava, izvršni naslov, pa taj izvršni naslov kaže dosuđuju se troškovi krivičnog postupka. A sve kao posljedica tog stava? Pa kao posljedica tog stava, znači sud je seo i zauzeo stav, sud najnižeg ranga. Osnovni sud je zauzeo stav, izvršno odelenje i rekao šta god da piše u toj izvršnoj ispravi, mi to ne priznajemo, mi sad imamo stav i naravno to je bilo preglasavanja. Imali su tada dominantnog rukovodioca koji uspeo da izgura taj stav zato što je sebe hteo da preporuči tada pravosudnom establishmentu, eliti pravosudne vlasti, kao nekoga ko je sposoban, ko je podoban, ko ume i ko može da završi posao, jer mi sada, da kažem, imamo taj trend da se ljudi preporučuju svojim nekim kreativnim rešenjima, a ta kreativna rešenja uvek idu na štetu aksioma, pravne nauke. E sad tu mala samo pauza, s obzirom da imamo nekog na telefonskoj vezi, da nam se ne ponovi problem od malo pre. Dobroveče. Dobar dan, ja bih molila da jedno pitanje za vašeg advokata. Samo izvolite. Jel me čujete dobro? Ja vas sve odlično. Samo izvolite. Molim vas, interesuje me koja je tarifa naplate za jedno ročište, izlazak jednog advokata? U smislu iznosa, koliko iznosi jedan izlazak na ročište? Da, naravno. Hvala vam puno na uključenju. Ne znam da li znate ATE na pamet. Evo, ja ću na ovo pitanje kažem ne znam. Ja ne znam. Evo, pretpostavljam, sad ajde ovako, da proširimo pitanje na hipotetičko. Da li su te tarife kao takve obavezne i da li su iste za svako ročište ili zavise od vrednosti nekog spora ili od težine pravnog pitanja? Pretpostavljam da gospođa želi da proveri neku uslugu koju je platila u tom smislu. Da vam kažem, ja stvarno ne znam advokatsku tarifu. Čak sam čuo da će jedna koleginica koja je ušla u naš upravni odbor, koja je jedina koja je tamo zalutala, ja i to moram da kažem, imamo jednog člana upravnog odbora koji je zalutao tamo i kome tamo nije mesto. I čuo sam da ona već ima nameru da kada bude ispitivala advokatski ispit da obara kolegi ako ne znaju advokatsku tarifu. Što je po meni ne nedopustivo, nego jedna sramotna izjava. Naravno, advokat živi od svog rada. Živi od svog rada i gotovo gotovo svi advokati svoje porodice prehranjuju toga što rade, koliko zarade. Pazite, dan traje 24 sata, radno vreme je 8 sati.
znači i suda i svakog drugog imaoca javnog ovlašćenja pred kojim vi postupate. Prosto imate svoje neko oročeno vreme kada vi možete da neki posao preuzmete, odradite i realizujete. Ali ne mislim da je osnova i suština advokatskog posla tarifa. Ja stvarno ne znam kolika je advokatska tarifa, verujte mi, držimo... Ali koliko znam, pošto sam svojevremeno i sama htela da se interesujem vezano za neke određene naknade za rad, koliko znam ima, ima na internetu spora, da se da. Pronađe... Pa ne znam, ako je parnica u pitanju, onda znači od toliko do toliko je, ne znam, podnesak ovoliko, ročište ovoliko, žalba ovoliko. Što se tiče krivice, u zavisnosti od toga koliko je zaprećena kazna, pa su i tu, da kažem... Različite, da imate pravo i da ugovorite i više od te tarife, ja mislim ako se ne varam tri puta, nisam siguran, imate pravo da ugovorite bonus, tako da su, da kažem, to sve neke stvari to koje... Znači da je to fleksibilno i da ukoliko gospođa, evo, pretpostavljam da je pitala iz razloga da proveri da li je okej. Ne mora da znači, možda su joj dosuđeni, možda su joj dosuđeni neki troškovi ako je vodila parnicu, pa ne da je Bože izgubila tu parnicu, pa su stigli troškovi na naplatu. Ali mislim da ipak se svi bavimo tom advokatskom tarifom, a niko ne pita kolika je izvršiteljska tarifa. Znate, vi da bi do skoro izvršitelj nije morao da ima položen pravosudni ispit. Do pre 3 meseca izvršitelji koji su odlučivali o našim životima. Dobro, znate, nije valjda baš o životima. Pa čekajte, da čujemo šta je naše. Kad vam zakuca na vrata ili kad vam prodaje nepokretnost, pa da li ne odlučuje o vašem životu? A do skoro nisu imali obavezu da imaju pravosudni ispit. A mislim da ne treba da građanima ponavljamo kolike su njihove tarife. Mislim da ne treba da pričamo o tarifama javnih beležnika. Zašto se država odlučila da toliku količinu sredstava koje se slivalo u državni budžet prepusti imaocima javnih ovlašćenja? Da su meni dali, ja mislim da bi ja uspeo da organizujem jednu, da kažem, sigurno bi da su mi dali mogućnost, ja bih znao kako da organizujem rad van parničnog odeljenja svakog suda, da on bude produktivan, efikasan i da se, ne samo da se izdržava od tih sredstava koja se slivaju u državni budžet, već i da pretekne i da ode tamo gde treba. Otvorit ćemo i to, ali da vidimo šta nam je sledeće pitanje. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ja bih htjela gospodina advokata da pita nešto. Izvolite. Ja imam 67 godina. Penzioner sam, sa malom penzijom, znate već kakve su penzije. Dobila sam presudu, krivičnu presudu, pošto su, to je organizovano. Čak mogu da kažem i od strane sudija i svega, ja su tu u pitanju kumovi, prijatelji i šta ja znam. I doživala sam nasilje od policije, i fizičko i psihičko. Tukli su me, pokušali su da me vežu u mom stanu, otimali su mi telefon, novčanik i sve to. Doneta je naravno presuda u njihovu korist, jer je sudija rekla čak preda mnom da moramo biti malo mekši prema našim policajcima. I pokušala da mi nametne i neku krivicu iz Beograda, pošto ja trenutno ne živim u Beogradu, za koju ja nisam ni znala nikad u životu, nisam ušla u sud do sada. A za koje delo ste dobili osuđujuću presudu? Nasilničko ponašanje. Znači. Za koje delo ste dobili osuđujuću presudu? Dobila sam osuđujuću presudu da platim kaznu 50.000 ili u zatvor. To je prekršaj, verovatno. Neko remećenje javnog reda i mira. Nije nasilničko ponašanje u krivičnom postupku. Ne, od strane policije je nasilničko. Pa dobro, ali... Nisu imali pravo to da rade. Oni su sedeli sa prijateljicom preko puta i kovali kako da me obrukaju i šta da rade. Vukli me po stepeništu, hteli da me vežu. Ok, to je suštinski. Publika izašla i gledala, zabavljala. To su neke činjenične stvari, ali vi ste osuđeni u prekršajnom ili u krivičnom postupku? Tamo piše krivični. Za koje delo? Jel piše prvi osnovni sud, drugi osnovni sud, treći osnovni sud ili neki osnovni sud u nekom drugom mestu ili piše prekršajni sud? Da ću vam kažem, evo, baš povara stoji ovdje. Mislim da ne nagazim, ja sam u šoku od toga, ja da platim to ni od čega nemam, a bolestan sam, dijabetičan sam, teža. Prema tome, šta god da je, nisu smeli da me maltretiraju i fizički i psihički. Jeste pronašli tu presudu? Šta piše? Evo sad ću da vam kažem.
Gornji levi ugao. Da, da. Prekršajni sud u... Pa kažem da. Ja. Znači, pitanje za advokata je šta možete da učinite po žalba. Pitanju te... Žalba ja to da patim, ne mogu. Ja sam bolesna žalba. I sada ležim u krevetu. Hvala vam puno na uključenju. Izvolite. Jedino žalba. Jedino žalba i to je to. Međutim, ono što takođe zabrinjava jesu i ova nova uputstva direktora pošte koje proizilaze iz nekakvog ugovora koji je Visoki savet sudstva zaključio sa javnim preduzećem Pošta Srbije, a koje će posledice, koje će da imaju posledice po treća lica, po građane Srbije. Gde su... Na što se odnosi? Ja ne znam. Evo, verujte mi, znači ja... Prosto ja to tumačim, ne razumem. Pre neki dan mi je stigla presuda, ta presuda je u moju korist i nisam bio u kancelariji, niti ja, niti bilo ko od mojih saradnika, bili smo svako na svom radnom zadatku. Nakon toga smo morali tu presudu da jurimo po sudu. Znači, mi smo očekivali da ćemo moći sutra da odemo u poštu da je preuzmemo. Po ranijem sistemu dostavljanja, poštar proba jednom, proba drugi put sutradan, pa onda imate onaj rok od 5 dana, ostavimo onaj listić, pa vi odate preuzmete, ako ne preuzmete, onda se vraća u sud, pa tamo sudija zna šta će da radi. Da li će da eventualno pokuša preko dostavljača ili će da vam kači na oglasnu tablu i tako dalje. Postoje pravila dostavljanja koja su vrlo rigidna i vrlo, kako da kažem, a kako se jasna. Takva pravila menjaju nekim ugovorom između ne pošte i suda? Ne, ja to ne znam. Znači, evo, verite mi, to je ono što ja ne mogu da razumem. Mi to besomučno menjamo iz dana u dan, znači zakone, propise, kako ko dođe, da kažem, u neku poziciju da odlučuje o nečemu, on pokušava da svoj neki kreativni potencijal iskaže kroz nekakve novitete, što mi, trpe građan. Da si... E sad kad smo kod građana, gospođa je pitala šta u ovoj konkretnoj situaciji njoj je jedino rešenje žalba. Ona tu žalbu može da izjavi iz kojih razloga, da navede sve ovo o čemu je sada govorila ili postoje neki drugi razlozi na koje pa, mora dobro, da se pozove? Pa dobro, treba pročitati presudu, pa vidjeti prvo znači, kako je presuda napisana. Zato i postoje advokati, znači oni prosto treba da pročitaju presudu i da vide da li ta presuda ispunjava prvo sve formalne uslove, da li je činjenično stanje utvrđeno na pravi način, pa da li je to, pa bi to bili razlozi pa, da li je to žalbu? Činjenično stanje podvedeno. Podvedeno, da kažem, pod zakonsku normu, odnosno da li svi dokazi koji su izvedeni na način kako treba da budu izvedeni tokom trajanja tog postupka, a nakon toga da li je nedvosmisleno utvrđeno na osnovu tako izvedenih dokaza da je naša gledateljka u tom postupku okrivljena, učinila prekršaj koji je stavljena teret. Tako da ona može da napiše žalbu. Mislim da žalbu ipak treba i mora da piše advokat. Danas, razgovarajući sa vašim kolegom, pitala me je jedna gledateljka da li je neophodno da krivičnu prijavu piše advokat. Mm-hmm. Krivičnu prijavu i nije neophodno da piše advokat. Vi možete otići kod javnog tužioca ili policiju, izneti svoja saznanja i tako dalje. Nije zgoreg ako imate mogućnosti da vam advokat to napiše. Ali nije neophodno za inicijalni akt. Da inicijalni akt piše, odnosno sastavlja advokat. Verovatno ću se nekim kolegama i zameriti, reći će... Dobro, izdali ste samo svoje mišljenje. Reći će, ti nam uzimaš posao i onako su nam sve uzeli, još nam ti i to uzimaš. Dobro, ali, vi toliko hvalite advokaturu da je nemoguće da sad svojim naprijed. Ali što se tiče žalbe, za to ipak mislim da morate da imate određena i znanja i određene ovaj, da kažem, i određeno iskustvo i određenu posvećenost da biste jednostavno mogli da ukažete na određene nedostatke u zakonitosti same presude. U redu. Evo imamo sledeći gledalac. Dobro veče. Ja sam isto vaša gledateljka, zaboravila sam nešto da vam kažem. Izvolite. Bez obzira na sve, ja sam pretrpela nasilje drugo. To je sve bilo dogovoreno, to je bilo napravljeno u pozorište, ja sam ovde sama, nemam nikoga, nemam svedoke, a drugo ne bi ni dovodila lažne svedoke kao što su oni radili. Jedna te ista osoba je dolazila čak iz Gornjeg Milanovca i Uroševca, koja ne živi ovde, da svedoči protiv mene, sve je njeno uvaženo. Ja sam ispala kriva, a ja u stvari uopšte nisam kriva, jer ništa nisam uradila. Došli su da uzmu izjavu, prethodno su uzeli od gospođe koja je pozvala, a ona je inače povezana s policijom preko rodbinskih veza, jer ovde gde ja živim funkcioniše jedino sud i ne znam više šta vam kažem, ništa više ne funkcioniše. I policija. Policija vam je zbog. Kad vam policija uđe u kuću, vi ste u napredu. Da. Ne morate uopšte se brinuti. Ja bih volila da gospodin
meni da savjet neki, evo ja bih volao da on mene brani, ali ja nemam para, nemam ništa. Ja ću da založim od imovine, ako imam nešto, ali ja moram... Nemojte ništa da zalažite, nećete biti ni prvi ni poslednji gledalac kome smo pomogli. Koliko budemo mogli da vam pomognemo, hoćemo, pomoći ćemo, javite se, nije nikakav problem. Ne obećavamo ništa, ali svakako ćemo se potruditi da vam pomognem. Ostavite molim vas vaš kontakt telefon našoj režiji, pa će vam se gospodin Ivan Simić javiti i ako ikako postoji mogućnost, sigurno sam da će vam pomoći. O čemu svedoče i naši gledaoci koji su se javljali u naš direktan program i u više navrata se zahvaljivali upravo na tim pro bono pravnim uslugama koje gospodin Simić svaki put vrlo rado pruži. I to je sjajno sa vaše strane i eto vraćamo se na besplatnu pravnu pomoć od advokata. To je jedina prava pravna pomoć. Apsolutno, zato i jesmo tu. U ovoj emisiju nismo došli isključivo da, ne znam, vodimo neku ličnu samopromociju, već i da odgovorimo na neko konkretno pitanje. Znači, morate imati odgovor na konkretno pitanje. Ja ponekada i ne dam odgovor na neko konkretno pitanje zato što prosto ne mogu ni u, da kažem, i u ovom terminu koji je uvek posle jednog napornog dana, ponedeljak je uvek najnaporniji dan na početku radne nedelje, ne mogu nekada da budem i toliko skoncentrisan i toliko fokusiran, a neke stvari ne znam iz glave. Znači, lagao bi ako bi rekao da sve držim u glavi. I to je pošteno. Prosto, mnoge stvari moram da pročitam, moram da se konsultujem sa svojim saradnicima, znači, za koje smatram da su mi, da tako kažem, zlata vredni, jer prosto ne možete sam prosto da se ni nosite sa tom šumom propisa i sa tolikom količinom izmena i dopuna i svega što se dešava u našem pravnom saobraćaju. Ali svakako našoj gledateljki ćemo pomoći onoliko koliko budemo mogli da je pomognemo. Ovo što ona priča zvuči onako malo, kako da kažem, ne baš ugodno za čuti, ali postoje. Ja ne volim, ja nisam sklon da u javnosti kritikujem, da kritikujem niti policiju, niti da kritikujem pravosuđe, izuzev ukoliko za to nemam neki konkretan događaj. Prosto nisam sklon tome. Mislim da se sve te stvari moraju rešavati u okviru institucija, a naravno, znači, u okviru svakog suda i u okviru svakog organa postupka, ne libim se da napišem ne samo jednu, nego i 101 pritužbu. Ono što moram da kažem, zašto nikada predsjednik suda ne usvoji zahtjev za izuzeće ni jednog sudije? Jesu li sudije toliko bezgrešne? Jesu li bezgrešne? Je li moguće da ni jedan sudija nije nikada pogrešio? Matematički je. Da, je li moguće da je kvalitet sudovanja u Srbiji za 10? Nije. Je li najveći problem u Srbiji broj predmeta? Nije. Znači, broj predmeta je samo, ja sam svakim danom sve uvereniji, prosto način da se skrene pažnja javnosti sa suštinskih problema. Ne, apsolutno toliki broj predmeta nije osnovni problem našeg pravosudnog sistema. Osnovni problem našeg pravosudnog sistema jesu način na koji se pojedini postupci vode, pristup određenih sudija, a ono što naročito ističem jeste što je neminovnost uvođenja audio i video snimanja u svaku sudnicu. Da, to ste već jednom pominjali, zvuči mene kao konstruktivno. Mene je pre neki dan iz sudnice izbacila... Evo, samo pre nego što nastavite... Moram da kažem ovo. Ne, reći ćete naravno, nego samo da uključimo posljednje gledovaca za večeras, s obzirom da je posljednji, onda vas neću više nijednom prekinuti do kraja emisije. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Izvinite, možda ću izaći malo iz teme, ako je moguće da pitam. Ja sam dobila presudu od suda u moju korist u vezi stana. Sa fabrikom sam se tužila, a onda sam, on se žalio apelacionom sudu koji je isto potvrdio u moju korist. Ali direktor sad fabrike neće to da izvrši tu presudu. A presuda je pravosnažna. I kako? Nije li to zloupotreba službenog položaja ili šta je?
Šta da ja uradim da bi mogla da izvršim tu presudu? Jer treba da mi uzme stan manji, a ovaj veliki da proda. Razumem. Hvala vam puno na uključenju. Ovo je jako dobro pitanje, zato što sam sigurna da interesuje mnoge naše gledaoce. Ako imamo presudu u našu korist, evo gospođa je potvrdila da je potvrđena i na drugom stepenu, pretpostavljam da je pravosnažna i sad neko neće da postupi po toj presudi. Evo, vi imate presudu protiv mene, ja kažem, ne, šta me brinu i šta se onda dešava? Zato imamo te naše vajne izvršitelje, oni će da sprovedu taj postupak, podnesete predlog za izvršenje. Ako ne znam šta je predmet tužbenog zahteva, da li je neka činidba, da li je neko utvrđenje, šta je, da li je iseljenje, zavisi šta je. Jako je bitno kako postavimo tužbeni zahtev. Jako bitno. Jer mi možda i uspemo u parnici, ali naš zahtev nije uperen na ono što smo želeli da postignemo. Znači, našim zahtevom nismo faktički dobili ono što smo želeli. Jer moramo voditi računa da svako traženje mora biti izvršivo. Znači, svako traženje, izreka svake presude mora biti kratka, jasna i egzaktna. I mora da verodostojno preslikava naše traženje, naš zahtev. I cilj koji želimo da postignemo tim sudskim postupkom. Znači, ako je neko utvrđenje da se utvrdi pravo svojine, da se neko iseli, da se isprazni od lice i od stvari i tako dalje, u zavisnosti od neke konkretne pravne situacije. Izvršni postupak u ovoj konkretnoj situaciji, savjet za gospođu, izvršni postupak, predlog za izvršenje, predelice izvršitelja. Ima i među tim izvršiteljima dobrih kolega, ne mogu da kažem, koji rade taj svoj posao kako treba. Tu postoji neka vrsta nadležnosti ili gospođa može da se obrati bilo kom izvršitelju po svom ličnom nahođenju ili eventualno postoji neka podela? Ako se ne varam, svaki izvršitelj je imenovan za područje jednog višeg suda. Ako se ne varam. Znači, teritorija višeg suda u Beogradu obuhvata ova tri osnovna suda i, ne znam, sud u Mladenovcu, sud u Barajevu, ne znam da li u Barajevo sud ili ima sudsku jedinicu, slagaću vas, čini mi se da ima sudsku jedinicu. Kažem, ne znam sve stvari, neke moram i da pročitam. Ali uglavnom izvršitelji se imenuju za područje jednog višeg suda i možete, da kažem, opredeliti, odabrati svog izvršitelja. Naprimjer, javljaju se sad i neke intencije da kada idete, kada su opet neke nakaradne ideje, da vama kao poveriocu, ukoliko vam je dužnik država, da morate da birate izvršitelja sa nekog spiska ili neke liste pa koje vam zapadne. Pa ako sam poverilac, ako plaćam taj predujam, pa imam pravo da biram kog ću izvršiti. Zašto bi se... Da li je takva ista praksa i kada je dužnik neko drugi, pravno ili fizičko lice, ili samo kada je država? Ovo je bila ideja kada je država u pitanju. Ovo je bila ideja... S kojim obrazloženjem? Zašto bi država bila bilo kakav drugačiji dužnik od bilo koga? Od kada je sveta i veka, država je najprivilegovaniji dužnik. Od kada je sveta i veka, ali okej. Ali ne možemo toliko da kažem... Diskriminisati druge u odnosu... I ono što sam malo čas počeo da pričam, u pogledu zauzimanja stava tog osnovnog suda, kada su menjali izvršnu ispravu, menjali su izvršnu ispravu. Pazite, osnovni sud se upušta u izvršni... Izvršni sud je procesni sud. Nema on šta da sudi. Oni jesu li ispunjeni uslovi za donošenje rešenja i izvršenju? Nisu. Je li presuda pravosnažna? Je li izvršna? Je li ko je dužnik, ko je poverilac? Jel se traži ono što piše u izvršnoj ispravi i to je to. A ne ti da tumačiš. Da tumačiš ti da li je u izvršnoj ispravi, da li je dužnik onaj koji je naznačen u izvršnoj ispravi ili nije. Ti da kažeš pa pogrešio krivični sud tamo negde, ne znam ja, u ovome kako se zove. Konkretno u ovoj situaciji je to bilo, je pogrešio krivični sud u Čačku. Nije znao kome treba da dosudi troškove krivičnog postupka. Pa je onda izvršni sud došao tu da ga ispravi, da ga poduči. Ma nemojte mi reći. Ta presuda je postala pravosnažna, tu je označen dužnik. Da li je dužnik okrivljeni ili je dužnik njegov branilac? Znači, to izvršni sud ne treba da se tiče. E, ova srčanost vas je koštala tog izbacivanja iz suda koje vam malo pre ne dozvoli da završite, a obećala sam vam vreme za to. Pa ne, koštala me zato što sam to i konkretno sudio u jednom osnovnom sudu u Beogradu u zadnjih 5 mjeseci ukinuo 3 odluke. Tri odluke, ja sam to napisao predsjednici suda, ja čekam odgovor. 3 odluke sam je ukinuo. U jednoj situaciji ona odredila privremenu meru protiv žene za nasilje u porodici zbog toga što je žena pisala SMS poruke svome mužu, pa je to za nju bilo nasilje u porodici. To moram da kažem, jer sam u jednoj emisiji također bio, neću da kažem optužen, ali na neki način označen kao neko ko brani nasilnike. Ja nikada ne branim nasilnike, branim principe svoje profesije, svoje struke. Pa onda kada je ta odluka ukinuta,
onda je ona, odlučujući o troškovima, takođe odredila da svaka strana snosi svoje troškove. Pa je ta odluka o troškovima bila preinačena. Pa je onda donela još jednu odluku koju je apelacioni sud ukinuo i tako dalje. I prosto iz nekog razloga, verovatno, ta žena mene ne želi u sudnici i ne dozvoljava mi da svoj posao radim kako treba. A da bih ja mogao da napišem žalbu, da bih ja moram da imam materijala da u toj žalbi ističem neke stvari. Prosto. I gde je tu nastao problem? Pa problem je nastao tu što se u zapisnik nije unosilo, što je zapisnik vođen na jedan vrlo tendenciozan način, što određeni spis koji je stigao u sud nije na adekvatan način predstavljen strankama, već je vrlo selektivno, ili nije bio pročitan kako trebao i to ostavlja, možda tu i nije bilo namere. Ali meni je sve jedno da li je tu u pitanju neka tendencioznost ili u pitanju nedovoljna posvećenost. Ako je rezultat nezadovoljavajući. Znači, ako je rezultat nezadovoljavajući. Prosto u nekim situacijama, a da ne govorim o tome da pošto se tu radi o tužbi, u protiv tužbi, da je u identičnim pravnim situacijama gde su iste stranke u pitanju u prethodnom postupku se potpuno drugačije vladalo. Potpuno drugačije vladalo. I ja ne mogu da ne prepoznam lošu intenciju svemu tome. Neka je, ja imam poštovanje prema sudu. Prema sudu, da. Ali nije sud, onaj sudija imenom i prezimenom koji tamo sedi, on je sudija pojedinac i on je predstavnik sudske vlasti. I ja poštujem sudijsku funkciju, ali ni na koji način ne mogu da sedim i da dremam i da kunjam, a da pored mene prolaze vozovi. Jer moj posao jeste da uočim svaku grešku koja nastane tokom vođenja postupka, a koja ide na štetu mome branjeniku. Bilo da je moj branjenik fizičko pravno lice, pa neka je i država moj branjenik. Možda ću nekada doći u poziciju da branim i državu, isto ću se tako ponašati. Ali je svaki branjenik, njegovi interesi su u momentu kada smo u sudnici i moji interesi. I za vas neprikosnoveni. Jes, i za mene neprikosnoveni, tako da to izbacivanje je meni bilo vrlo, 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 kako da kažem, onako, pa zanimljivo. Zanimljivo, naročito u situaciji kada pred jednim sudijom postupate u tri postupka i u sva tri postupka sve odluke koje su donete budu nezakonite i budu ukinute. I onda, znači, nešto onda nije u redu. Ne kaže, možda i moje ponašanje nije adekvatno. Ostavljam i tu mogućnost, zato dajte audio i video nadzor u svakoj sudnici. A šta je prepreka za sprovođenje te, evo, po mom vrlo skromnom mišljenju, ne kažem da sam kompetentna da o takvim stvarima odlučujem, konstruktivno rešenje i dovelo bi do toga da nemamo nikakvih nedoumica šta se desilo u konkretnoj situaciji. Šta je konkretno prepreka? Pa, ljudi koji donose odluke o tome imaju koji argument protiv? Pa verovatno nema dovoljno sredstava. Verovatno nema dovoljno sredstava. Ja ne znam šta je niti se o tome... Verujem da će i to doći. Verujem. Znači, verujem da, jer živimo u eri savremenog društva i živimo u vremenu u kome su te savremene tehnologije dostigle svoj vrhunac i siguran sam da ćemo vrlo skoro u svakoj sudnici imati audio i video snimanje. I nema razloga, ja se prosto toga ne plašim, jer mislim da u jednom ozbiljnom pristupu poslu ne može niko da vam zameri zbog toga što ste vi posvećeni i fanatični svome poslu. Naravno da ne možete se... Jeste fanatični u svom poslu. Pa posvećeni pazite, sigurno da. Pa pazite, to smo shvatili već nema, iz dosadašnjeg druženja. Nema rezultata. Nema bez doze fanatizma. Pa nema. Nema. I ja ne mogu danas isto, ja ne mogu da ne poštujem nekoga ko... možda nekada i rezultat nije očekivan. Ali prosto ako daš svoj maksimum, to mora da se ceni i da se poštuje. U bilo kom poslu, ne samo u svom poslu, govorim o nekim drugim da kažem, delatnostima u našem društvu, prosto ne mogu da ne poštujem nekog ko se maksimalno zalaži i daje svoj maksimum da bi postigao neki rezultat. Za mene je pristup poslu i prvi pristup svemu više nego pola završenog posla. To se svakako slažem. Toliko smo se lepo raspričali da mi je bukvalno prošla emisija kao da je trajala svega 15 minuta. Doduše i gledaoci su bili kreativni sa svojim pitanjima pa su nas malo šetali u evo, posljednjih minut. Sam ostala nešto dužna da vam dam priliku da kažete, pa, s obzirom da ste nam cenjeni gosti, da ste nam pravi prijatelj televizije. Niste taman posla, prosto ima toliko stvari. Ja se nadam, znači, da će konačno moja profesija, da će konačno krenuti napred i da će zajedno sa sobom i negde i građane povući napred. Prosto da će im pružiti jednu vrstu pravne sigurnosti. Jel, pažite, advokat je pre svega i
brana korupciji. Znači, advokat je taj koji treba za vas da preduzima sve pravne radnje. Uz jakog advokata i država se štiti od korupcije. Sigurno. Jer nema, da kažem, odlazaka, ne znam ovde, ne znam onde, ovako, onako, ne znam ovoga, onoga. Ne. I interes pravosudnih organa i interes drugih imalaca javnih ovlašćenja jeste da opšte sa fizičkim i pravnim licima preko profesionalaca, odnosno lica koje imaju stručna znanja. Jasno. I time se po mom mišljenju smanjuje uopšte i prostor za bilo kakve zloupotrebe, koruptivne delatnosti. Sve ono što smatramo uslovno rečeno karcinomom našeg savremenog društva. Sleduje nam velika borba za opstanak u Ustavu i to će biti prvi prioritet i Advokatske komore Beograda i Advokatske komore Srbije i mislim da je to cilj koji nema alternativu i oko toga je svih 7000 advokata Srbije jedinstveno, kogod da je predsednik i mislim da je to jedinstvo svih vas 7000 je sigurno dobar početak. Ja se nadam. Hvala vam beskreno što ste večeras odvojili vreme za naše gledaoce i za našu televiziju. Ovo je, ja ne znam koji put, da ste sa toliko srca i sa toliko želje odgovarali na pitanja naših gledalaca i svakako se vidimo u nekoj od narednih emisija. Hvala, sa velikim zadovoljstvom. Hvala i vama što ste i večeras bili sa nama. Hvala mom najboljem organizatoru i urodniku Urošu Markovu. Da iskoristim još ovih par sekundi da koleginicama čestitam 4. rođendan emisije za Beograd, da im poželim bar još 104 i da im poželim sve najbolje u njihovom budućem radu. A mi se vidimo sljedećeg ponedeljka sa nekom novom temom, sa nekim novim gostom. Do tada, prijatno.